Imali smo veoma težak zadatak, međutim na našu veliku sreću imali smo vrlo motivisanog mladog reditelja koji je znao vrlo uspešno da nas vodi. Imali smo jedan vrlo kvalitetan i iscrpan rad, ali kao što i sami kažete, na kraju se sve isplatilo. Lik Hasanage jeste jedna vrlo teška uloga, zahtevna za mene. Jednostavno, razmišljajući kako i na koji način i u razgovorima sa rediteljem, bilo je strašno teško jer treba prikazati jednog okorelog negativca koga ipak na kraju u toj nekoj kulminaciji, u tom nekom finišu, ja se nadam, ljudi razumeju zašto je takav, iz kog razloga je sve to radio. Ponovo kažem, veoma težak, mukotrpan rad, ali koliko vidim, veoma se isplatio celom ansamblu.